Jel gotovo? Gotovo. Izlaz napolje. Diži! Otvaraj. Nema ništa? Nema. Kako nema kad znam da je tu sahranjen? Imao je 2 ciglane i nekoliko dućana. Ljudi mi pričali da je sahranjen sa gomilom zlata. Tata! Gazda! Šta je, Fazan? Tata! Oladi me, pičurina. Još neko kopa. Zato je sanduk prazan. Ajde! Topalović. Nešto šuška. Nešto miče. Gde miče? Eno tamo. Čuješ? Ma ne. Nema kopa i laki. Ma nema žive duše na ovom prostoru. Evo. Deda, nije to ništa. Nije to ništa. Tata! Tata! Izlazi iz mog groba. Odmah! Tata, čekaj me! Tata, čekaj me! Odmah! Dobro večer. Beži!